Na horizontu crna lopta i približavala mi se na plažu. Bila je sve veća i veća, dok nije došla skroz. Dok nije došla ispred mene. Šta je? Ma ne. Možda je to neka pećina. Ha? Hej! Znate šta mislim da je to? Pogledajte. Kre. Žaba. Ili sa jačim zubima. Ko ima sa jačim zubima na moru? Morski pas, da. A znate šta? Mislim da je ovako ipak bilo bolje, jel? To bi nama mogao biti naš kit. Ha? Pa znate šta kit ima? Čekaj. Izgubio sam ga. Nema veze. Može? Okej. I taj kit je...